ti ja, tu ja za njim kad odeš da ode. Čekaj, tu ćemo ovdje izrati. Ode jazrat. Par sekundi. Skinu sekundi otprilike. Ajde. Pokud tu spusti tu rešet. Zajebo se, pike, nije tu. Ajde, šta je? Hoćete da se ne vrati, zbog toga sam ulupio. Otvori tu, otvori tu. Otvori tu polo. Ode. Sad će ga čekao ovdje. Pa nema veze. Ne, ker se vraća. Puštan, nije pušten u veliki rok. Nije, nije, samo na malo. Ne znam kjer. Izvidio samo proban. Samo je proban ovako. Aj, aj. Samo ga čekao na kraj. Na kraj, na kraj. Ajde, bravo, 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 bravo. Tika. Evo, ja možda daš. Možda sam, ne rekao da sam odišao. Evo, idi, da. Ajde, bravo. Čekaj, evo ti telefon, nije gov. Čekaj, čekaj, da prebacim. Ne, bre, drži lepo, bre, gore, drži ovdje. Nema veze, sad ćemo neko da radim. Pa će da vidimo. Lepo, bre. Minutu, prilike, a? A? Koliko ima? Još 30 sekundi. Da, lajko, minut. Dobar. Za njega. Mnogo. Ali su nije pušten na veliki rok. Vjerovatno. Nije, čim ne. Ne vjerujem da je Goran imao gdje da ga pušta na veliki rok. Do prvog dođe. Kad bi on ga puštao? Dobro drži. Tačno drži. Neko je, samo. A? Ja. Sigurno. Uđe glava, već. Boga mi. Ide, rekao teca. Evo ti, gledaj. Lečka, a? Pa sa... Nije baš vrat, ali tu je blizu vrata.